Tomi, želim da ti postavim jedno veoma važno pitanje. Sedim ovde u Kataru, na Bliskom istoku, u centru islama. I želim da pročitam nešto tebi iz Svete knjige. Imam ispred sebe, ti to ne vidiš, ali ja imam ispred sebe kopiju Kurana. U delovima Svete knjige piše kako su ljudi ubijani. Kako su ljudi širom sveta ubijani zato što prate određenu religiju. Kako su u tom delu Svete knjige koji čitaju u ovom delu sveta, kaže da su ljudi skamenovani do smrti. Da treba potpuno uništiti svoje neprijatelje i porobiti i žene i muškarce. Šta ti misliš da to kaže? Samo da te pitam, zašto mi čitaš Stari testament? Veoma jednostavno pitanje. Ti misliš da sam ja glup? Čitaš mi Stari testament, a misliš da ja neću znati da to nije Kuran? Da te pitam ja nešto, jesi li ti kad pročitao Kuran? Jesam. Da li imaš slobodu govora da kritikuješ Muhameda? Da, imam. Imao sam inteligentnu diskusiju sa mojim muslimanskim prijateljima. Značiš ko je Muhamed? Znaš da je ubijao ljude, da je silovao? Da ili ne? Ljudi u Bibliji su potpuno drugačiji i poruku koju oni daju je potpuno drugačiji. Oni su moralni kompas za ljude koji čitaju Bibliju. A Muhamed je oženio 6-godišnju devojčicu i silovao kad je imala 9 godina. Zemlja u kojoj ti sada sediš, to promovišu. Zemlja u kojoj ti sediš sada je fašistička. Može li iko u Kataru da napusti islam? Da li neko sme napustiti religiju islam? Musliman ne sme napustiti islam. Kazna je smrt. Zemlja koja finansira terorizam širom sveta i sve ostalo što je u vezi sa ekstremnim islamizmom. To promoviše zemlja u kojoj ti sada sediš. Tomi, ja moram da te prekinem u ovom razgovoru. Naravno da moraš. Jer ne želiš da se to čuje. Ne želiš da se čuje istina. Mi ćemo pričati o tome sledeći put kad dođemo u London.